mislim da će Vukašin da napravi veliku karijeru. Ja bih voleo, mislim, ovaj svet bi se malo pokazao boljim da kad bi on napravio karijeru, čak i nevezano za Eyesburn. Izuzetno talentovan, izuzetno radan, vredan. Mislim kad bi ta njegova generacija, on je 85. godište, ako su svi na njegov neki kalup, što se tiče rada, vrednosti toga, mislim da je to fenomenalna generacija, naravno sumnjam u to, mislim da je on izuzetak u svojoj generaciji i nije ni čudo što ga toliko devojaka obožava. Super dečko, dosta dugo ga znam, otkad sviramo i kad se ga stvarno upoznao, ono, sve najbolje. Izuzetan muzičar, super prijatelj, ono... Tip koji se, kao zagrizu do kraja, ono, i u muzici je skroz, znači ja, to je ono, što ja, ono, mislim da je najbitnije. Čovjek stvarno koji nam izašao u susret u vreme kada... Stvarno niko više ništa nije očekivao od benda, kad su mislili gotovo je s bendom, Vučko je rekao, ljudi, ajde, evo prostorija, evo sve, i mi smo kod njega kući već 2 godine, aktivno se družimo. I sad neću da kažem, Vučko je super, nego je stvarno sve u redu. Je, dobar je Vučko, zna on to. Čam, čam, nekde wiki vema, čam, čam, nekoj bondo babelo, čam, čam, nekde wiki vema. Eyesburn je došao do jedne određene granice u ovoj zemlji kada više nema gde dalje i to je to. Živimo isključivo od kilometraža koju pređemo i od ljudi koji plate ulaznicu da nas gledaju uživo, to što mi izvodimo uživo. Znači isključivo od toga, ne živimo od prodaje diska, ne živimo od malih prava i od sokoja. Meni je jedino žao što, ne novi bendovi, nego neki bendovi iz naše generacije koji su vredni, koji stvarno zaslužuju da im se bar dešava ovo što se dešava Eyesburnu, ne može da im se desi. A to je 5 koncerata po Srbiji mesečno. Što je kao ništa, ali i to je nemoguće u ovoj sad trenutnoj situaciji. Jer koliko god ovdje čovjek da ima uspeha, da je... Koliko god albuma da je izdao, pred svaki album je demo band. Znači, ljudi su to navikli ovde koji rade. Mislim, to je nekako nužno zlo u celoj toj priči. Jer definitivno sva vrata, osim nekih, su za bendove zatvorene. I za stare bendove, a kamoli za nove bendove koji tek eventualno trebaju da... da dopru do slušalca. Ja mislim da je jednostavno, ja sada kada bi bio u situaciji da napravim novi bend, jako bi mi bilo teško da promovišem to izdanje i da to izdanje dođe do ljudi, došto ljudi znaju da to postoji. Sami bendovi kao bendovi ne čine scenu, to čini druga polovina priče, znači ono, sve ostalo što nisu bendovi. Mediji, to je jedan segment, jel? To je ovaj koji je najviše vidljiv, a onaj koji je manje vidljiv, a koji je još više uticajan na to što nema scene i što bendovi, nikako ono što se kaže pod znacima navoda, se probiju, su izdavači. U ovoj zemlji se funkcioniše na tom nekom... principu poznanstava i ljudi međusobno, ja tebi, ti meni, i to je na svim nivoima tako, nikad se neće promeniti, ošte nema veze koliko u stvari postoje interesovanje za nešto, ako je neko dobar prijatelj s ovim ili s onim, pa da to ne bude više promovisano na uštrb onoga što bi u stvari trebalo da bude promovisano, što u stvari ljudi žele da vidi. Plasira se ono što će zaglupi klince, ne bili ono klinci se ograničili na ovo ovde što imaju, ne bili pronalazili svoje ono kao iskupljenje i ono oslobođenje od koje kakvih glupih misli u alkoholu, u tuči, u negativnim stvarima, u kafani ili već ne znam šta, ne bili zaboravili na ceo ostatak sveta u koji uopšte nisu... ono kao, u koji nemaju ošte neki naročit uvid i nemaju izgleda da sad kao nešto idu i da putuju da se informišu. Te televizije koje imaju izdavačke kuće, a sad imaju i fabrike diskova, a znamo svi na koga mislimo, na Pink, na B92, znači to je monopol, zato nije ni donet
antimonopolski zakon ovoliko godina, zato što ti takozvani lobiji koje zovu povestima zaista sprečavaju. Zato što je monopol i zato što je potpuno sumanuta pozicija umetnika i autora kada priča sa nekom osobom koja mu je i izdavač i koja ima i televiziju gde će da ga pušta i koja mu je, samo što mu nije i menadžer, mislim, i onda je to potpuno jedan sukob interesa. Ne može izdavač da ima televiziju i obrnuto, mislim, to je, sami od sebe na kraju krajeva ubiraju pare, zato i svi vrte samo svoju produkciju. Svi ti ćeš vidjeti samo na Pinku, produkciju 92, samo na 92 i tako dalje. Moj lično osjećaj je da u ovoj zemlji ne postoji niko ko se zaista bavi sudbinom muzičara. Mislim, možda ja grešim, jako bih voleo da grešim. Redakcija i ovog programa je poznata moja adresa i telefon, nek mi se javi taj, jer imam ovaj nekoliko slučajeva za njega, počeš i od mene. To što se ovde nudi na prvu loptu, recimo tom nekom fiktivnom mladom bendu koji sad treba prvi album da potpiše, to je sramota. To je neki robovlasnički odnos, ponižavajući, gde ti traže sve, čak protivno zakonu. Znači, ja sam pomagao nekim mojim prijateljima koji su dobili neke ugovore, pa sam im radio prepreke, mislim, da im traže ono što je protivno zakonu, da predaju autorska prava, što je nemoguće. Znači, prva stavka u autorskim pravima je da je autorsko pravo neotuđivo. Ne možeš ti da potpišeš ako si nešto napravio da nisi ti, nego je on napravio. Sve je kao strogo ekonomski postavljeno, tra-la-la, bla-bla-bla, više nema nikog ko brine. Mislim, to jeste kultura, to jeste jedan oblik kulture, neka je to subkultura, neka je to nekultura, svejedno, i nekultura je vrsta kulture. Nije bitno kako ko na to gleda, to su ljudi koji su države, ovde su se rodili, ovde su porasli i rade nešto što ima svoju publiku. Mislim da zaista više nema u tim nekakvim, da kažem, državnim institucijama uopšte više zanimanja niti sluha za te neke alternativne, za podržavanje alternativnih tih vidova bavljenja umetnošću. Ljudi koji se bave tim poslom su zbunjeni, uplašeni, ne vide budućnost i taj neki inat ih tera dalje i vera da oni rade zaista nešto. Mislim, jedan koncert za 50 ljudi može da, kako da kažem, neutrališe 3 meseca administrativnih problema bilo koje vrste, pošto ti skapiraš da ima tu nekih 50 ljudi koji imaju oči i uši i vole i žele da dobiju nešto od toga što ti njima nudiš. Tako da, ne znam kud će to.